Od 9 sati uveče pa sve do rane zore vatrogasci su izvlačili bika iz bunara u Gornjoj Studeni. Životinja teška oko 600 kg je satima bespomoćno bila zaglavljena na dubini od 6 metara. Zahvaljujući angažovanju mašina javnokomunalnog preduzeća Najsus, iskopan je paralelni bunar, a bik bezbedno izvučen. Životinja je bila mirna tokom spašavanja, kao da je osjećala da joj stiže pomoć, kaže komandant vatrogasno-spasilačke brigade Srđan Nikolić. Ova intervencija je specifična za vatrogasno-spasilačku brigadu Niš zato što se radi o spašavanju ovako krupne jedne životinje, domaće životinje, koja je živa spašena i spašena je sa te dubine. Za nas je prvo bilo pitanje sama činjenica kako je preživela pad na toj dubini, a posle toga koje su posledice tog pada, da li je bilo preloma i mogućnosti izvlačenja. Desimir Tasković i njegova supruga Saveta sa strepnjom su iščekivali svog šarka, koji im mnogo pomaže da prežive na selu. Iako je sada na bezbednom, njegova sudbina je neizvesna, jer mu je noga povređena, kaže domaćin. Ne znam šta da radim. Šta ćete ako se ne bude oporavio? Pa mora da se zakolje. Možda ugaći. A kako ste do sad? On vam je mnogo pomagao u poslu. Ma kako da ne, pa toj kravu i njega s njih vozim drva, vozim sve što treba. A sad ne znam ko će bude. Bunar koji se nalazi u voćnjaku preko puta kuće Taskovića nije bio obezbeđen, već prekriven šibljem. Bik je ovde često bio na ispaši, a kada je upao u rupu, nije puštao glas, pa su ga vlasnici satima tražili dok nisu posumnjali na stari bunar. Ovo nije prvi put da životinja padne u rupu, kažu Taskovići. Pre nekoliko godina njihov sin je iz istog bunara izvukao komšinu kokošku. Bunar je sada zatrpan, pa više nema opasnosti ni za životinje, a ni za stanovnike Gornje Studene.